I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Ovo je naš novi serijal, u pitanju je Sims 4 Seasons, izašao je juče zvanično, ili preključe, ne znam, ali ja sam dobila tek danas kod, pošto sam ga poručila sa Instant Gaminga, link je dole u opisu, tako da sam tek danas dobila kod i sada ćemo da igramo, da započnemo novi serijal, da napravimo novu osobu. Ovo je dodatak Seasons, ko ne zna, to su godišnje doba, znači imat ćemo razne godišnje doba, proleće, leto, jesen i zima, samim tim ćemo imati različitu garderobu, moći ćemo svaki put da promenimo nešto novo, tako da ćemo sada da napravimo jedan novi, ajde kažemo, serijal. Ja sam mislila da uzmem ipak, da ne pravim, da ne bismo, ajde kažemo, odugovlačili ili šta god, mislila sam da uzmem sa community-a, da uzmem neki već napravljen par ili porodicu ili tako nešto. Međutim, mislim da je ipak bolje da napravimo ovako novu igru i da jednostavno započnemo jednostavno da mi prođemo kroz sve to, da vidimo koga sve imamo, koga sve možemo da, kakvu sve novu odeću imamo i tako dalje. Tako da ćemo ipak da prođemo sve sami. Napravit ćemo ovako neku devojku koja je obučena trenutno vrlo čudnovato. Kako će da se zove? Stavit ćemo nešto random. Zove se Ilijana. Dobro, prezime je... Ne mogu ovo da izgovorim. Roark. Može Roark. Sad ćemo da stavimo da Ilijana bude, na primjer, da vidimo da li imamo neke nove zanimljive stvari, da li imamo neke nove osobine. Nemamo. Evo, Ilijana će da bude osoba koja naravno voli pse, jel te? Voli da bude napolju. I, pa ne znam, voli da sprema hranu, na primjer. I da vidimo što još ovdje možemo da stavimo, da bude neki životni cilj. Evo, nešto vezano za hranu ćemo da stavimo, neka to bude, ne znam, da voli da bude, da će da bude kuvar ili tako nešto. Da promenimo našu Ilijanu, da joj promenimo izgled. Ja ću malo da ovako menjam, čisto da vidim nešto najbliže nečemu što mi se dopada. Evo ovako, ovo će da bude naša Ilijana, ovako ćemo da stavimo. I da bude ovako malo, ne da bude premršava, da bude ovako nešto. Da vidimo ovako, prvo da izaberemo odeću za svaki dan ili prvo izgled. Ajde, prvo ćemo izgled. To ćemo brzinski da uradimo, ne želim da gubimo vreme na tome. Ali ćemo prvo da proverimo šta tu imamo novo od frizura sa ovim dodatkom. Znači imamo ovu kratku kosu, ovu kosu, ovu, ovu. Ova mi se sviđa mnogo. Ovo imamo novo, ovo. Wow! Ima prilično zanimljivih stvari. Tako da ću ja koristiti ovu novu kosu. Ovo mi se najviše sviđa, samo da vidimo boje. Ovo mi se nekako najviše sviđa, tako da ću ostaviti ovo. Ostavit ću joj obrve i sve isto ovako, zato što prosto ne želim da nam to oduzima vreme. Idemo da nađemo da je našminkamo za svaki dan. Evo ovako nešto. I ruž, ni ništa nam ne treba. Idemo da pređemo odmah na odeću. Da vidimo što ovdje imamo novo od odeće. Prvo ćemo da gledamo tops, majice, kakve imamo. Znači imamo ovako nešto. Svašta tu nešto ima zanimljivo. Ovo je iz drugih dodataka koje su mi se updateovale. Tako da ima svega zanimljivog. Ova obična majica mi je skoro simpatična. Tako da ću staviti ovu običnu majicu, verovatno u crnoj boji. Da vidimo što ćemo dole da obučemo. Prvo da pa gledamo i haljinice kakve imamo novo. Da li imamo nešto novo? Da, evo imamo neke nove zanimljive stvari. Pogledajte kako je slatko. Jao, ovo je skoro simpatično. Ali dobro, idemo prvo ovako tops. Ovo je za svaki dan što može da nosi. Znači naći ćemo je neku majicu. Ono što sam malo pre izabrala. Idemo dole da vidimo pantalone ili nešto slično. Da nađemo. I ove su lepe. Sviđaju mi se skroz. I da vidimo obuću, što možemo da obujemo. Znači, obuća u Simsu mi se nikad nije sviđala, tako da uvek uzimam neke modove kada je reč o obući. Zato što ovo stvarno nije ništa posebno. Pa ću tako i ovog puta uzeti neke obične skroz. Da vidimo accessories, da li možemo nešto da stavimo neke, ne znam, nije dodatke ili tako nešto. Može da bude zanimljivo, može lepo da izgleda. Idemo da sredimo formalno. Za kosu ti ne treba ništa. U stvari možda nađemo nešto. Čekaj, sad mi je dala mi ideju. Ovo su neki dodaci koje sam ja skidala već. Aha, ovo imamo i kapice i tako dalje, to ćemo kasnije, dobro. Ovo je formalno, nećemo sada ništa da stavljamo. Možda neku trakicu.
Ovo je slatko skroz. Ja ovo obožala. Meni je ovo prelepo, ali dobro. Šta je ovo? Ništa se nije desilo. Ajde prvo da je obučemo, da vidimo šta možemo od haljina da je obučemo. Jer ja nekako formalno najviše volim da ima obučeno neku haljinu ili tako nešto. Tako to mi je nekako najlepše uvek. Nekako mi bez veze deluje, mnogo mi deluje debelo u ovome. Evo ovako, crna, lepa je skroz. Dobro, ona će ići na dijetu po pitanju ovog stomaka, tako da će da smrša. Ali evo ovako nešto da je obučemo. Mislim da je ovo skroz lepo i simpatično. Mogli bismo samo da je našminkamo malo. Eyeliner neki. Ne sviđa mi se senka za oči, to ćemo da promenimo. Mislim da je prelepo ovako. Idemo u čemu možemo da treniramo. Okej. Ovi bagovi su mi najzanimljiviji, definitivno. Ovako nečemu opušteno skroz možemo da treniramo. Ili možda ima neki kombinezon, na primer. Ima ovo, ali to mi nekako nije za treniranje. Ima ovaj zanimljivi kombinezon. Meni je skroz sladak. Da vidimo koje još kombinacije imamo. Imamo crno, imamo crno-crveno. Ima nešto sa plavim, sa belim, mislim da je najzanimljivija je ova kombinacija, tako da ćemo možda obuću samo da promenimo neku, ne sviđa mi se ništa. Ove patike su simpatične, iako ne idu za ovo nema veze, mogu da budu skroz zanimljive. Da vidimo za spavanje, da li imamo tu nešto novo. Nemamo ništa novo za spavanje. Uzet ću neku običnu pidžamicu. Evo ovako, ovo je skroz slatko. Imamo papučice. Da vidimo za žurku. Ovo je meni skroz simpatično. Interesantno je. Ja bih nešto tamnije, pošto je nekako lepše mnogo stoji ovo tamnije. I dole možemo da obujemo nešto lepše. Ovako, meni se ovo skroz sviđa. I naravno da je našminkamo. Meni je ovako lepo jako. Da vidimo što imamo od face painta, ništa pretarano zanimljivo, od dodataka i ovdje nemamo nešto pretarano zanimljivo. Ja, imamo minđušice sa lišćem, prelepo, ima iz srca, jaj, baš su slatke skroz. Samo da skinem ovo sa glave, ne sviđa mi se, e tako. Jao, preslatko je, jao kako ona ima rupica na bradi, baš je lepo. Dobro, idemo da je obučemo, ovo nam ne treba. Možemo ovako neke minđušice da stavimo, neki kupači, ali ona, dobro, debela je. Mislila sam da kažem, nije toliko debela, ali da, jeste debela je. Da vidimo što gore možemo da obučemo, da li imamo neki novi kupači kostim? Nemamo. Da li imamo neki kombinezon ili tako nešto? Da, imamo ovo, ovo je preslatko, ja obožavam ovakve stvari. Znači, ovo je prelepo. Ostavit ću ovaj sa tufnicama, pošto je mnogo, mnogo lep. Ima ovo, ali to mi je nekako bez veze. Tako da ću uzeti ipak ovo. Ovo je baš mnogo lepo. Baš je simpatično. Možda bismo mogli da stavimo neki šešir. Da, ima novih lepih šešira. Ovo je baš skroz lepo. Možda bi mogao da bude... Ne. Neka ostane ovakav, kakav je. Znači, baš je lep. Skroz je simpatičan, tako da ćemo ostaviti šešir. Idemo sada da vidimo kada je toplo vreme, što može da obuče kada je toplo. Naprimer leti ili tako nešto, to možemo da je stavimo. Uvijek imamo nekoliko više kombinacije, možemo dve, tri kombinacije da je napravimo, ali ajde napravit ćemo samo jednu za sada. Kada je toplo vreme, kako da se obuče. Evo, iskoristila sam ovu novu majicu, što izgleda bukvalno ovako kao zavezano i sve. I dole šta vidimo šta možemo, možemo ove pantalone, one su super. Ili možemo i ovu suknju. Nije loša, ali pantalone su bolje. I od obuće možda neke papuče ili tako nešto ako ima. Nema, ali možemo da iskoristimo ovako neke. Naprimjer, svaki dan ono čisto za šetnicu i tako dalje. Da je našminkamo da ne bude baš skroz bez veze. Ovdje nisu ostali modovi, pošto modovi su ovaj... Ostali samo za one dodatke, nisu namješteni za ove. Tako da ću uzeti nešto tako neki običan skroz koji već ima ovdje make-up. Ovako, sasvim je okej. I kada je zima, što može da obuče? Vidjela sam jednu mnogo lepu kombinaciju, čekaj da je našminka prvo opet. Znači kada je zima, meni je mnogo lepo, čekaj, ovako. Da stavimo ovo, da stavimo neku senku za oči, neku tamniju. I da je
stavimo crveni ruž. Ja volim crveni ruž zimi. Kapa nam ne treba, treba nam neka možda zimska kapica ili tako nešto. Tipa ovako. Ako ima crna. Ili nešto ovako. Mislim da je skroz lepo. I ovo mi se jako sviđa. Ovo mi se jako dopada. Dole od obuće možemo čizme. Da, definitivno ću ostaviti ove čizme zato što su prelepe. Ali možda ipak da uzmem ove čizme. Možda su ove ipak malčice lepše. I dodat ću ovako, ovaj, mora da obuče nešto dole, da se ne smrzne, mora da ima dole na nogama nešto. I rukavice. Rukavice su preslatke. Tako da mislim da je to to što se tiče zimskog sređivanja. Mislim da je prelepa. Kako se vama dopada? A sada ću da napravim još 2-3 osobe. Neću to da snimam, čisto da ne bismo oduzimali previše vremena, pa idemo da pređemo na igru. Evo, završili smo, znači napravili smo našu Ilijanu, zatim smo napravili Ali, koja je preslatka skroz, vidjet ćete već, i napravili smo Ralfija, koji je mešanac Haskija i Bernardinca, to jest nije Bernardinca, nego ne znam, nije, napravila sam kao ono dog... To se zove Haskidinac. Haskivinac, kaže Cile. Ove, tako da, baš je onako sladak i simpatičan i idemo sada da im nađemo kućicu. Evo, možemo da izaberemo neko godišnje dobu o kojem ćemo igrati. Ja bih krenula možda sa jeseni, zato što će nam posle toga brzo doći zima i sve to, tako da ajde da vidimo što nam može jesen doneti. Gde ćemo da ih se mestimo? Ja bih možda smestila u Windenburg i smestit ću ih u ovu malu kućicu, pa ću ih posle preseliti u nešto novo. Evo ih, uzet ću im šifru da imaju dosta parica. Uglavnom, njih dve su najbolje drugarice. Ovako, sada je trenutno jesen, da vidimo, temperatura je, znači 7 dana traje jesen, posle toga je zima i trenutno temperatura je onako slaba kišica, kao što vidite imamo barice i onako malo je oblačno i mračnije, tako da eto, to je otprilike kako izgleda kiša, meni je to uvijek bilo zanimljivo. Sada ćemo da ih prebacimo, da, evo ovdje imamo i kalendar, znači ovo je sada kao kalendar, kako danas je nedelja, ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak. Četvrtak je praznik. Tako da je to baš zanimljivo, imamo neki kalendar sa raznim praznicima, tako da je to baš super. Meni je to interesantno jako. Idemo sada prvo da ih preselimo u neku kuću, pa ćemo da pričamo malo više o nekim zanimljivim stvarima. Stavila sam kameru gore, mislim da je mnogo bolje da je gore. Prebacit ću ih u ovu kuću. Ovu kuću sam već skinula. Ovako, čekaj, sell, keep, šta god. Dakle, ovako da napravimo pauzu odmah. Ovo je njihova kućica. Čini mi se da je prilično velika, nego mislim da bi trebalo možda da imaju manju kuću, ali dobro. Znači, imaju veliku kuhinju, imaju ovdje trpezariju, ovo im je dnevni boravak. Negdje bi trebalo da uglavimo možda TV, možda ćemo da ga stavimo na zid. Jao, pogledajte kako je ovo dobro. Lampa sa kao žirafa i ovdje slika sa mačkom, to je baš zanimljivo. Ovdje imaju kao kuće dekoracija, tako da je to interesantno skroz. Da vidimo što je još ovdje, znači ovdje je negdje ulaz, jel tako? Aha, ovdje je ulaz, wow. Dobro je, baš je zanimljivo. Ovdje znači imamo mali bazen kao. I mogu da skaču odavde, što je super, zanimljivo. Vidjela sam da imamo i kad dole, da idemo dole, tako da ću to da uradim sada. Wow! Ovo je super zanimljivo. Ovo je kao još neki dodatni dnevni boravak u kojem baš mogu lepo da uživaju. I mogu da prave žurke i tako svašta nešto. Imaju i da vežbaju, imaju i akvarijum, što je super. Dakle, gore šta imamo? Ovako da ja spustim zidiće, da bude lepše. Gore imamo još jedan dnevni boravak ovdje. Imamo ovdje jednu sobu, drugu sobu, treću sobu, četvrtu sobu. Dobro, ove velike sobe će biti za njih dve. Ovdje imamo kupatilo, ona je super.
Ovdje imamo kao, pretpostavljam da je ovo ostava, kao garderober, da, evo ga, imamo ovdje closet, garderober. I imamo, dakle, ovdje neke čupiće, dekoracijice i tako dalje. Ono što sam primetila jeste da nemaju računar, tako da ćemo to ćemo morati negdje da stavimo. Pretpostavljam da ću ovu jednu sobu da preuredim, da tu imaju, na primjer, možda bi mogli tu, ili možda ne, ne znam, vidit ćemo. Ono što sam definitivno primijetila jeste da moramo da stavimo posudu za psa da jede. Znači, tako da ćemo odmah ćemo da uđemo u taj mod, da stavimo posudicu za psa. Dakle, pets, i ne znam gdje bismo možda mogli da mu stavimo posudu. Pa evo možda na primjer ovdje, tu. I gdje bi on mogao da spava kada je sve tako lepo, ono, ušuškano, lepo je, baš namješteno. Baš je skroz super urađeno. Stavit ću ovu kao za igranje. To su igračkice za psa. Stavit ću ovdje kao loptu. I evo, ovdje ću da mu stavim ovo ću negdje da mu stavim. Možda bi trebalo gore da stavim ili ovdje u garažu kao da spava, mada ne, bez veze da spava on u garaži. Tako da ću ja staviti, na primjer, ništa, spavaće u garaži. Šalim se, neće. Možda evo ovdje ćemo da stavimo iza ovoga, mislim da je to super mjesto za njega. I može lepo tu da spava. Dobro, okej, mene zanima da li mogu da izvade, na primjer, da uzme kišobran ili tako nešto. Nećemo da pevamo na kiši, ali imamo i to. Možemo da se igramo na kiši, a ona može ovdje da se igra sa Archijem. Evo, ona se igra. A mogla bih ja da skačem tipa negdje, nemam pojma, ni ja isto. Play in the rain, što god. Da vidimo gdje još postoji ulaz. Znači, tu postoji ulaz, da li postoji s ove strane? Aha, postoji i s ove strane ulaz. Dobro, to je super. Zanimljivo, ovdje nam je pošta. Jao, vidite, gulubići. Okej, on je uzeo kišobran. Kako ja mogu da uzem kišobran? Hoću ja kišobran. Actions, ne mogu to. Da li imam možda u invertori? Nemam kišobran. Nema veze. Pokisnut ću. Ajde, idi unutra. Ovdje možemo da stavimo za kuće hranu, ali to ćemo kasnije. Dakle, što smo rekli? Ona će biti umjetnica, trebalo bi da je stavimo i za slikanje. Evo, imamo neke nove stvari. Ja ću staviti ovu za slikanje ovako ovdje. Mislim da je skoro zanimljivo i da ima lep pogled tamo na šumicu, brda i tako dalje. Ali prvo bih da se njih dve upoznaju i da se druže. To jest, njih dve su prijateljice i cimerke i tako dalje, tako da će se njih dve družiti stalno ovdje i zato žive zajedno. A sada će malo da pričaju, na primjer, o vremenu, mogu da pričaju o nekim zanimljivim stvarima, na primjer, da pričaju o psima, pošto obe vole pse, a tu je i Ralfi. Ono što je novo i zanimljivo, ne, neću da pevam. Ono što je novo i zanimljivo jeste da imate, kada kliknete sada na prijatelja, možete da mu date poklon, tako da možemo da joj damo nešto što imamo u invertori, ili možemo da joj damo neke pare, na primjer. Sada ćemo da joj damo poklon tek tako, 100 simulonsa, tako da, opa, tako da imamo tako neke nove zribljive stvari. Ja ću da kažem kako ja volim, na primjer, kišu, a njih dve se baš onako druže i sada su se zgotivile i tako dalje. Ajde da zovemo našeg Ralfija, da vidimo gde je. Ralfi, jao, došli su nam nove komšije. Mogli bismo da napravimo, na primjer, veliki neki, šta god, neki obrok. Nemam frižider, kako je moguće da je napravljena na ovoliko kuhinja, a da nemam frižider uopšte? E tako, uglavili smo lepo i frižider, sada možemo da pravimo neko veliko, neki veliki obrok. Nadam se da nam neće zagoreti, s obzirom da prvi put sprema. A kuća se namestila u svoju, pa da. Gdje su nam komšije? Ja očekujem sve komšije, a komšije nema nigde. Pa nismo ih zvali da uđu. Idemo da pozdravimo komšije. Evo, kao malo sunca se vidi, imamo senke i tako dalje, ali je i dalje kiša. Evo, ugostila sam komšije, oni ulaze unutra. Ovdje ću da napunim, jel može da se napuni? Fill, evo ovo da napunimo. Ajde da se upoznamo sa nekim novim ljudima. Da im se zahvalimo što dolaze. Da ih upoznamo sve.
Da vidimo kako napreduje Ilijani. Da ne bude da smo nešto... Da li će zagoreti? Ilijana, verujemo u tebe. Da vidimo kako tamo se svi druže. Tamo je lepa situacija. A da vidimo ovde, da li će ona uspeti da im spremi svima hranu. Ili je to samo za mene spremila, samo za sebe spremila. Opa, odmah na level 2. Nema tu level 1, nego odmah level 2 za sve hrana. Odmah da zovemo sve da jedu. Ajde, sve da zovemo da jedu. Ovo smo napravili za naše komšije. Kao dobrodošlicu. Evo, ja sam uzela parče. Sad će i ostali. Ili ipak možda neće. Ne znamo. Nešto svi stoje. Ralfi se smorio tamo dole, zaspoje. Aj, kako se proteže. Mislim da će ova hteti sve da pojede, ali dobro, vidjet ćemo. Ovo je neko doneo neki kolač. Kao dobrodošlice ili šta god. Šta on laje? Šta on hoće? Šta ti hoćeš? I ti bi da jedeš. Moramo da te naučimo da ne smeš da tražiš hranu kada mi jedemo. Evo, i ti možeš da jedeš ovde svoju. Možemo malo da si igramo sa njim ovde. Šta? Ne zna da si igra? Ili šta? Imao je znak pitanja. Ajde, igraš se. Ja znam da se lenj pas, ali možeš da si igraš. Ok, zvanično ovo je pas koji ne zna da se igra. Tako da... Ovo mi se još nije desilo. Možemo da slikamo malo po kiši. Evo, medium classic painting. Mnogo je lep prizor ovde. I jesen, i boje, sve je prelepo. I ljudi su sa kišobranima. Ali mislim da je baš, baš prelepo. I ja sam se baš jako radovala. Čekaj da pogledamo našu kuću ovako, da podignemo krov. Šta, fali nam krov? Okej. Biće da nam fali krov. Baš je lepo napolje. Baš mi se jako sviđa. I cijela... Igra mi se sviđa i mnogo je dobar dodatak, tako da eto, ljudi, ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like, ja ću već možda sutra snimiti novi nastavak ovog serijala, tako da obavezno ostavite like i subscribeujte se na moj kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.